I gde ste ljudi? prosto.ali. Danas ćemo igrati, znači, jedan parkour. Znači, to baš je mali, ali ja kad sam ga probao, znači, baš je težak. Znači, mora baš brzo da se radi, pa ćemo mi sad da ga počnemo. Znači, sad ćemo probati da ga pređemo. Znači, ljudi, vidite kako sam ja to brzo radio. Tako, tako. Daj, kako nisam uspeo. Tako, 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 tako. Sam malo da padnem. Ali ovo je skoro nemoguće na ove merdevine, ali ja sam jednom bio uspeo, ali baš je mnogo teško da uspete. Jao, da sam ovo skočio. Znači, ja sam ovdje na jednom serveru i igram build battle, ali ovdje dok čekam igrače, ja rekao aj malo da snimim ovaj parkour i sad ćemo probati da ga pređemo i kada ga pređemo, znači onda bi bilo to. Ali ovo je baš teško, ne znam da li ću uspeti. Ja što ovo neki ljudi ovdje ništa ne vidim. Znači ovdje neki ljudi toliko me nerviraju. Zato što ništa ne vidimo njih kada skačem. Tako. Okej. Bežite ljudi, moram ja ovdje da pređem. Daj, kako nisam uspeo? Znači ne razumem. Koji ovdje ima fora? Kako? Aha, znači ljudi vidite. Izgleda da ja znam koji je ovdje fora. Morate da shiftujete. Kada završite, vidite, znači ovdje, kad su ove merdevine, jako skočite i shiftujete. I vidite kako smo prešli ove glupe merdevine. I idemo dalje! Uspeli smo. Idemo. Dobro. Gde sad idem? Kako ovo da preskočim? Ovo je nemoguće. Aha, ovdje možda. Evo ga. Ne, šta sam uradio? A daj. Znači, ljudi, ja sam pao. Znači, kako? Nemam pojma. Ali uspeli smo najvažnije na ove merdevine. I idemo sada dalje. Jaj. Moram da se uvežbam. Ja ne vidim od čoveka. Tako. Kako? Aha, zaboravio sam da shiftam. Okej. Uspeli smo. Dobro. Ja toliko me boli ovaj prst da stiskam space. Znači, toliko skačem, ne znam ni ja šta. I, da vidimo, prešli smo ljudi, znači, ovo malo smo jedva prešli, znači, to malo nam je trebalo 4 minuta da pređemo, znači, ne znam ja šta da kažem. I, znači, šta je ovdje? Ovdje je ovaj spaven kao. I da vidimo čega ovdje ima. Znači tu je to, ovdje je to, ajde ovdje dole. Ovdje dole opet ovaj parkour i tako. Znači ajde mi opet da ga pređemo, pa ćemo da završimo klip. Znači ovo je sad baš prosto, zato što mora malo da se uvežba i onda kad se uvežba lepo se sve uradi i vidite, sad sam iz prve ovo prešao, znači, čekajte ljudi, samo da imam jednu foru. Da bi mogo ovdje,
Znači, sad sam ovdje skočio, što je ovo dalje? Tamo je dalje, nemam pojma. Vidi, ovdje može da se uđe. Ok. Znači, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se uskoro.